opet sam imala neku kasnu predstavu, pa ono dok sam skinula kosti, pa dok sam se apšminkovala, pa sam malo popričala sa kolegama, ovo, ono, ono, Bog te pita koliko je bilo sati. Izađem da tražim taksi, naravno sve usput, ono, zovem, ono, samo muzika, izvinite, nema, javite se kasnije. A ono na ulici vreme ne može gore biti, duva neka koša, kiša pada strašno. Šta ću, nema mi druge, idem na trolejbusku stanicu Tukoslavije, stojim tamo, prođe neki taksi, ja mašem, sve je zauzeto. Nas nekoliko stoji, ovako smo se skupili, ko siročići. I ovaj, kad ja vidim s ove strane od terazije ide jedan nešto veliko, svetli, ludački, ono fantastično izgleda. Približava se sve bliže. Kao ono film u Amarkordu, ono kad prolazi onaj brod, pa svi gledaju kao to, koje je to čudo. Ko iz nekog sna stade to čudo ispred nas, to je neki autobus, izgleda božanstveno. Ne znaš da lepše unutra, da lepše spolja. Niko ne izađe iz njega. Niko nije ušao u njega, piše Beograd na vodi. Stao minut i otišao. I tako mi dalje opet na toj kiši. Kad je vidimo tamo od Slavije ka Terazijama, dolazi, jedva sam videla da je to kao piše taksi, kao gore, jedva svetli neka. Iz daleka sam videla da je Šklopocija. Ali ja se bacim onako preko ulice, pa ono, mislim, život sam na kocku dala ako me pregazi, a i ne može da me pregazi kako sporo ide. I mašim ja, stari, stade on. Piše taksi, ja uđem unutra, neki čiča vozi, stariji od mene, ako uopšte neko može da bude stariji od mene, pa se ne zna da li je on stariji, da li je auto, da li ja. Ja kažem adresu, vozi on mene kući. Kad on u sred vožnje jedan put mene pita, kaže, šta si ti radila ovako kasno noću na ulici? On mene pita, ja imam masku na licu, imam šal, imam kapu. Mislim, neću još da mu objašnjam ni kosa, ni šta sam, da sam imala predstavu, bla, bla, bla. Ja malo ljutnuta, ja kažem, šta sam radila? Pa radila sam, ovako kaže. On se na to ovako malo okrenu ka meni, ali mrak u taksiju, ništa se ne vidi i ništa, vrati se, vozi do kuće. Sad mislim se, baš me briga, čiča, misliš šta god hoćeš o meni. Tako ispada sam ja nešto radila na ulici, šta sam radila, Bog te pita šta sam radila, ali baš me briga. Doveze on mene do kuće, ja sada platim. Rekao, koliko imam, ja sve onako da me ne prepoznao i ne bi me ni prepoznao. U toku sam bila sva zapušena. Kad on meni duplo manju cifru nego što ja obično plaćam tu relaciju, jer ja tačno znam koliko košta ta. I to posle 11 noću, čoveče, to je maltene dupla cena. Ja mu naravno dam duplo više još preko toga. Ništa, on mrtav ladan uze, ono, stavio tamo u džep, gde li je stavio. Ja izađem, laku noć, laku hvala, laku noć, izađem, kada on diče, gospođa, trči za mnom, nosi moj novčanik. Gospođa, evo, ispao vam novčanik. Naravno, u onom mraku, u taksiju, ne vidi se, meni je ispao novčanik. A u novčaniku sva moja dokumenta, prepun para, eto, slučajno, i on meni vraća novčanik. Da znaš, suze su mi pošle. Kako poštenog sveta ima još. Ali ono, mislim, pa to je gospodin iz mog vremena. Pa samo gospoda iz mog vremena mogu da budu takva gospoda. Ajde, može jedna kafa, ajde, daj. Je li rade, baš uvijek hoću da te pitam, ili imaš ti problema sa pozivanjem taksija u Beogradu, sa nalaženjem taksije i tako to? Nemam seko, ja nemam s tim problema, nikad.
A sad ti nemaš, svi imamo, sad ti nemaš. Ja imam takav problem, ja zovem, oni puste neku muziku, čoveče, kao da si otvorio radio stanicu, ono, trešte sve i onda na kraju ti kaže, zovite kasnije, izvinite, ne možemo ništa. Nemamo slobodno vozilo. Tako da, tako, nemam slobodno, tako ga. Ja nemam ta iskustva. Ti nemaš tako iskustva. Šta kao, ja imam tako iskustva. Zašto rade? Zato što meni prepoznaju glas. I kaže, o, ovo je Seka Savniš, nema za nju taksi. Jel, o, to će da kaže. Ma nije, Seko, tamo vam posla, nema to veze s tobom. To ima veze sa mnom. Sa mnom, razumeš, sa mnom. Kako tebi je tebe poznaju, ti si nešto sad kako izuzetno i oni odmah tebe pitaju, ovaj... Ne, nego zato što ja nikad, ni u tri života, ni za živu glavu ne bi seo u taksi. Ja ne koristim taksi, zato nemam takvih problema, jel ti sad jasno? Tako si dosadan. Ajde, imam posla tamo. Jel znaš nešto mi kažeš... Ovaj, o Nadi Šargin, ova divna lepotica. Nada Šargin. Odmah si me raspoložila. Eto, da. Sviđa ti, da. Prvakinja Narodnog pozorišta. Ti znaš da je ona za svoju prvu filmsku ulogu u filmu Sutra ujutru Olega Novkovića dobila Caricu Teodoru. Nemaš vremena, Seko, da ti ispričam šta je sve i gde je sve igra. Spavam, Rade, spavam. To ti je to, to ti je to. Dosadan si. Kaži mi nešto onako... ono, masno malo. Pa, kad je Nada Šargin u pitanju, sve je nekako zanimljivo i posebno i ovo i ono. Eto. Mogu ja sad tebe nešto pitati? E, pitaj. Keš ili kartica? Šta keš ili kartica? Si ti normalan? Kako se osuđaš ti jednu gospođu, jednu damu? Pa ja sam ovde svaki dan gost sram da te bude... Mislim, bilo čas da ti uđe, ulazi ovakva jedna osoba. Baš, vrati tu kafu, nisam je ni dirnula, prospije tamo. Viš? Draga Nado, koleginice moja divna, ja sam s tobom igrala par predstava u ateljevu 212, posle si ti otišla ili ja ne znam, ili sam, ne, ja sam nestala, a ti si ono išla napred, ne znam gde si, sad si u špicu svog života, ti si u špicu svoga posla, svoje, tako da kažem, karijere. I mislim da uživaš, da igraš divne uloge, svuda te ima. Da. Ovaj, a sad čujem da si bila na Koponiku, pa kako si to uspela? Pa unapred sam se organizovala da odem malo na ono, vazduh, planinu, skijanje, tako da mora da se akumulira i da se odmara to. I svi su ti oprostili... Tražila si zauzeća, je li tako? Da, tražila sam unapred, ali sam rasporedila na dva meseca. Znači, kraj jednog meseca i početak drugog, sve zajedno 7 dana. Mi u Narodnom pozorištu kažu, po zakonu imamo 3 dana da uzmemo slobodno. Tako da je to ispalo otprilike u jednom 3 dana, u mesecu, u drugom 4. Nisam mnogo oštetila repertoar. Čekaj, molim te, si ti u angažmanu u Narodnom? Jesam, da, 20 i nešto godina. A pa ti oni imaju stvarno pravila, čoveče. Ima to pravo. Nisam to znala. Da. I do 10. u mesecu da se daju neka zauzeća. Eto, tako. Da. A reci mi, i naravno, ćerku si vodila, je li tako? Da, da. Koliko ona ima sada? Sad će 10 godina. Da, ona se skija isto. Da, ona skija. Ide u školu. Ide u školicu za skijanje, ide u normalnu školu i svašta. A ti kako voziš? Jer voziš i crvene staze i to. Vozim crvene. Nemoj da me lagiš. Ne, vozim crvene staze, crne baš i ne volim. I što sam, da tako kažem, starija, sve više volim da onako laganije da uživam, ne da se mučim. I ovaj, u svemu, pa i u poslu, eto i na skijanju. Tako da, zavisi od snega. Sad nekad je toliko dobar sneg da možeš šta god, a nekad je toliko loš sneg. Je li bio dobar sneg? Pa bilo je onako, što se kaže, džene. Bilo je i da je bilo dobrih dana, a bilo je i dana kad vam je i bela staza naporna, jer ima recimo zemlje kamenje. Je li bacaju sneg ili veštačke? Bilo je jedan dan su bacali veštačke, da. A je li bilo sunce? Bilo je i sunce. Čuvala si lice, vidim, nisi zbog prestava. Nisam, da. Pa imam ovaj, onu kacigu, tako da nije baš... A pa da. Ne može ni da mi dođe do lica, a ne sedim ono da pijem kafe na suncu, na planini, ovaj, ne baš. Da, ne sediš sa onim šminkerima tamo.
I ne, samo sam sa svojom porodicom bila, bukvalno se ni sa kim nisam ni videla. Da, pa ima tamo cela ona galerija tipova koji uopšte se ne skijaju, samo tako se šetaju. Ne šetaju, nego samo sede i tako, nije bitno. Svisno, svako nek uživa kako hoće. Da. E sada, hoću da te pitam, ti si počela u Zrenjaninu. Kako ti je palo na pamet uopšte da priđeš glumi? Jesi bila u amaterskom pozorištu? Ili šta te povuklo? Je li neko u porodici se bavio time? E pa to priče. Sestra moja rođena, koja je starija od mene, 7 godina, ona je bila u toj dramskoj radionici Centar, jednom istraživačkom alternativnom mladalačkom pozorištu. I koje je bilo jako kvalitetno i jako kvalitetni ljudi su tamo radili sa mladim ljudima i ja sam gledala jednu njenu blesavu predstavu od Vukotića, čuvenog i reditelja i svašta je on u životu još radio. I, i tako imala sam recimo 9 godina i gledala sam tu predstavu i osetila sam strašan impuls da treba da budem tamo sa njima, da mi je tamo mesto. Baš jedan impuls onako iz zemlje, iz stomaka i to je bilo to. Bukvalno. A čekaj, kako si to realizovala onda? Tako što sam ja onda kada sam tu negde bila kraj 8. razreda krenula isto u tu radionicu, dramsku radionicu Centar i onda smo krenuli da radimo. Tamo išao recimo i Vlada Aleksić. I tamo smo jako puno stvari radili, učili. Dolazio je Ivica Klemenc, dolazio je i Jeftović, profesor tadašnji. I ti imaš tada koliko godina? Pa ja krećem tamo recimo sa 15 godina i tamo sam dok ne završim srednju školu. I to je bilo stvarno čarobno vreme. Svašta smo učili i puno smo se lepo družili. Pa to su sve imena divna. Reci mi onda... I onda gde ostaješ? Ideš Pa u Novom Sadu sam na akademiji. Da, nisam je baš odmah upisala kod Vide Ognjenović. A kod Vide? Da, i nekako je to, ja mislim, ispalo kako treba. Kod nekoliko profesora sam pala i mislim da je to kako nekako... Pala? Pa nisam prošla uži izbor ili širi izbor. Kad, u samom prijemno? Da, samom... nisam iz prvog puta upisala. Da, nego iz kog puta? Pa treća godina za redom je bila treća, zavisi, strašne greške se kakvih primjera, ali, strašnih. Pa jeste, ali opet je i stvar ukusa, znaš, to kao ono s bračnim partnerom neko nešto voli i ja sam negdje shvatila... Misliš hvatila, ukusa ko sedi dole, profesora? Ukusa profesora, a znaš šta, ne bi smelo nekog da to bude, da ima ukusa, to mora sve da bude validno. Na primjer, u moje vreme su bili validni profesori dole da, u koji sede, koji odabiraju studente. Mislim, ne znam tačno. Ali znaš šta je meni? Onako, meni je jako bitno bilo da ja njima nisam zamjerila i da se nije rodila neka mržnja prema tim ljudima ili nešto. Tako što šiša, može mislim da se desi. Mogla se doći u Beograd odmah. A onda nekako sam shvatila da ni moj karakter možda njima nije bio, ne znam, uzbudljiv, možda legitimno, sve okej. Okay, ali na kraju ispalo sve kako treba, jer meni je Vida tačno odgovarala i ja njoj njen način rada i ono što je na kraju ispalo jako dobro je što sam ja sa Vidom već na trećoj godini sve preskočila tu godinu pauze, jeli, posle srednje škole, jer nisam odmah ni posle srednje škole upisala glumu, zato što je ona režirala svugde i u Budva grad teatru koji tada bio jako aktuelan i u Narodnom i u Jugoslovenskom dramu i vodila me sa sobom već od treće godine. Znači, tako da Vida ja te je primila izgubila i ona te je vodila. Ona me vodila već na trećoj godini, kad bi ja recimo trebalo da završavam četvrtu glume, ja sam na trećoj već igrala puno i to jako dobre uloge i... I koje značajne, na primjer, koje ti pamtiš, koje su za tebe značajne? I pa to je Zorka u Milevi Einstein koju je pisala Vida i režirala u Narodnom pozorištu i Igor Đorđević moje klase tu sebi otvorio put i Vida mu je tu pomogla kao Einstein. Ja sam igrala tu sestru rođenu Milevinu koja je imala šizofreniju i koja je jako zahvalna uloga zato što Bogu je to mislite je manja uloga, ali toliko upečatljiva. Ja sam dobila jako dobre kritike
i publika je to jako lepo pozdravila i kolege su me jako lepo pozdravile i već sa tom ulogom i sa nekim drugim ulogama iz Srpskog narodnog i nagradama su me zvali u Narodnu da dođem. Tako da sam ja... Isto, u stvari te zapravo Vida sve vodila. Ali nekako sve ono što jeste meni bilo stresno i jeste me na neki način i bolelo i malo zastrašivalo, ali se nisam puno uplašila. Mislim da je to dobro i nastavila sam dalje, što nisam mogla tako lako da upišem akademiju i što sam otišla kod profesorke posle treće godine pokušavanja, ali sam otišla za mene kod prave osobe. U stvari sam sve ono nadoknadila što sam kao kasnila. Ili... A šta je u Narodnom, koja je te obeležila, koja je predstava? Mileva baš, da? To je bilo da. Baš. Mislim, kao da sam te gledala onako u sećanju nešto, si jako otmeno igrala, ovako sofisticirano neki lik, ali ne mogu se setim. To je neka velika predstava bila. Pa, znaš kako, od ovih koji su i nagrađivane i pozdravljene i od kritike i od kolega i publike, iskreno to su mi Zorka, onda... Iz Mileve, Zorka iz Bele kafe. Popovićeve, to je super divno. Prošlo. Da. I Elizabeta, to je odlično prošlo. U Marie Stewart i sad pa Nora. Da. Pa da. Nora isto jako dobro prolazi. Tako da, te su mi četiri uloge onako u Narodnom, da kažem, to je to stvarno. To nisam gledala, ali ti igraš Noru. Da, doći ćeš. Pa to na repertoaru? Da, i Ivanov, Tanja Mandić, Ana Petrovna, to mi je da. Isto nešto što jako, jako volim. Pa to su sve sjajne uloge. Sjajne su uloge. Pa vidite šta sve igraš. A da. U jugoslovenskom igraš? U jugoslovenskom ne igram od kad je Glogovac se razboleo, mm-hmm. bio i otišao. Toga sad jeli, ima već nekih, ja sada ne pogrešim, ali nekih jeli, pet ili četiri godine, mm-hmm. pet. Od tada ne igramo Metamorfoze naše koje mm-hmm. su bile sjajne, mm-hmm. koje su isto super mm-hmm. prolazile. A nisam tamo, nisam novo ništa nekih 10 godina igrala. Došli su neki novi ljudi, oni imaju neke nove, mlade, super Atelje. Devojke. Atelje isto je poslednje bilo otprilike to što sam radila sa tobom. Koje? Mi smo igrali porodicu. Ne, porodicu, revoluciju, kako se zove? Ćosića, da, zaboravila sam naslov. To je bila loša predstava. Da. Ja sam igrala dedu. Šta ja si ti igrala? Grozna, grozna. Šmira onako maksimalno. Dobro što je bilo. Mi smo se lepo družili. Bilo pa sjajna, jeste, bila sjajna podela. Aha. Ali nije bila dobra predstava. Ne znam zašto je to manulo tako. Neko je tu pravio Mi nismo. Bacao, kako se to kaže, u točkove, one močuge Blato. U točkove. Znaš? Ne znam šta je bilo i takvih i projekata. Pa i divan reditelj je bio, ali nije se mnogo tu trudio nešto. Da. Dobro, nije bitno, bilo pa prošlo, ali dobro da je prošlo. Da. Da te pitam, Google rade, ja imam konobara ovde, znaš. On mi je rekao da te pitam kad će, pošto si ti iz Zrenjanina, kad će u Zrenjaninu doći voda, je li došla voda? Ovdje za piće. Je čista to. Ne. Da, za piće. Ne znam, imate vodu. Mislim da nije, ne ali pijete još to dugo uvijek. Traje, da to nešto su obećali da će da bude kao, da, to je. Je nešto. Pa koliko, 40 skupo, godina. Ne znam kad si ti bila dete, je li postojala voda ta za piće? Ta, jeste? Žuta, da, žuta voda, da. Ne žuta, žutu ne računam. Pa postojala je samo ta loša voda. Pa to je stvarno sramota. Da. Daj zovi, ići ćemo tamo malo na neke demonstracije. Stvarno. Da. Aman, pa kako ti ljudi to izdržavaju? Pa i bune se sad koliko to prenose javni servisi, ne znam. Neke stvari baš i nisu prenosili kad su se ljudi tamo ozbiljno borili za neke stvari. Ne, pa to je stvarno, mislim, ja se šalim, ali to je stvarno strašno. Da, pa mislim nešto se obećava, to je naravno nešto, ozbiljna akcija, verovatno i nešto skupo, ali ne znam stvarno šta je skuplje, nečije zdravlje ili... Ma, ne, no comment, što bi se rekla. Reci mi, imaš nekog u Zrenjaninu još? Imam tatu i sestru, da. Ja, pa lepo, ideš tamo. Pa odem, ali više auto. Oni dolaze. Znaš šta, položila sam, ali živim u centru i nemam auto, jer je to toliko... Znači, imam drugaricu koja se sat vremena parkira.
Ma meni kaže da. Trebaju pola sata da ode, ja ne znam, do Ikea, ali pa sat vremena da, traži parking. Onda zaboravi gde je ostavio auto. Da, ali da, ma kakvi, više uopšte ne. Tri ulice dole, tako da ja još uvek nisam, baš je nezgodno. Kod moje zgrade je baš nezgodno i nismo uzeli auto, je sad... Tata dosta dolazi, sestra isto dođu. Oni voze, ja? Oni voze i dođu, tu mi je i tetka, tatina rođena sestra, tako da... Pa lep je Zrenjanin. Jako je lepo, da. Mnogo. Je li ti ostalo malo srce tamo? Ne znam kako to da... Nije... Jel si se vezala za Beograd? Vezala sam se za Beograd, da, ali u Zrenjaninu meni bilo jako lepo. Pa sigurno. Zato što je Zrenjanin u to vreme, kad sam ja bila u osnovnoj i srednjoj školi, toliko toga nudio. Imao je dva svetska fenomenalna hora. Imao je tu dramsku radionicu koja je bila ozbiljna, ovaj pozorište. Svoje pozorište koja je jedna prelepa zgrada. Ima tu lepu čuvenu priču da je čovek zbog operske pevačice podigao njoj pozorište, je li barokno. Pa ne, pa to je elita bila. To da, je i divne su zgrade. To je Austro-Ugarska u stvari, da. Bio je i taj, da. Kako žem, alternativna scena, rock'n'roll jako razvijen. Kad sam ja tamo bila, bendovi su bili čuveni, super. Mislim, meni je srednja škola bila tamo fenomenalna. Imala sam super profesore u gimnaziji, divne neke ljude. I svašta od horova, mislim svašta smo imali prilike, sportski grad je bio, ja sam bila mačevalac, bilo je puno dobrog sporta, tako da je bio u to vreme još i razvijen. Mačevanje si radila. Mačevanje, da. Ali eto, to se malo vremenom gasilo tamo, sada ne znam tačno koliko deca imaju kao mi toliko opcija. Ali je bilo lepo. Recimo, to se sećam, čak i ono kad su krenule restrikcije, znaš, ono kad nije bilo istroje, mi smo radili, u toj dramskoj radionici centar smo imali i kafić gde smo sebi džeparac zarađivali preko vikenda i radili kao konobari i onda se dešavalo da nestane struje i uvek su bile spremne sveće. To je bio jedan ogroman prostor gde smo mi imali stolice, posle stavljali scenu, igrali tu baš ono kao pozorište. I onda bi upalili sveće. Ljudi nisu imali novca baš da piju alkohol, više se pilo kafe i čajevi, mi smo stalno kovali. I onda krenu, dolazili su stalno ljudi iz horova i onda krenu da pevaju ti ljudi iz horova, Rukove ti Mokranjca ili nešto. I to je recimo, to se sećam da je to bilo, kakvo god je bilo grozno vreme. Kao praznik. Mi smo nalazili da iz toga nešto napravimo i to je stvarno kao neki... prošli vek pod svećama, ljudi pevaju i to je, mislim, recimo, to mi je baš ta slika ostala. Privatno si dobro, vidim, cvetaš, da, da. Uživaš, sijaš. Da, hvala. Ćerka ti je koji razred? Treći. Treći? Osnovne, da. Da, pa da, osnovne, što ja lupam, da. Znam po svom unuku. Da, da. Dobro, Nado, kaži mi još šta radiš, šta, da li da. Nešto sada planiraš, da li te zovu. Da li ti se to sviđa, da li ćeš da prihvatiš i tako? Treba da vidim, nisam potpisala ugovor, pa ne smijem da pričam o jednoj seriji koja bi mogla da bude jako, jako zanimljiva i dobra. Potpisala sam onaj ugovor da ne smijem ništa da pričam. Dobro. Kazne su neke 10.000 eura ako nešto procuri. Tako da to će možda biti na leto, pa će se čuti. Da. Uloga je manja, ali je jako zanimljiva i dobra. I baš sam zahvalna na njoj. Opet je nešto drugačije nego što sam do sad radila. A šta je, neki humor ili... Ima humora, ima i trilera. Ju, ima pa pomešano, ma malo ne, trilera, ti si malo toliko humor. Zanimljiva sada... I jako malo ima glumice tih boja koje ti imaš. Hvala ti. I tako te i uzimaju, vidim. Da, volim, ja volim i transformacije i ne volim da budem stalno u jednom. Pa... Imaš otmenost neku. Da, to, hvala ti. Baš nekako sofisticiran. Želim ti sve najbolje. Hvala što si došla. Hvala. I vidimo se mi na setu. Čeka nas jedno. Čekam, da. Pa da. Da budemo veštice. Da veštice. Pa si ti veštica isto. Kako nisam. Ali si ti ljuta na mene zato što je, sam zaboravila ja nešto. Ja sve to... Nisam uradila kako treba. Jeste, jeste. Opasna si. Opasna veštica. Ali ja sam jača, mene godine naravno, štite. Naravno jača. Kako da... Minuli rad. Minuli rad i snaga. Ljubim te. Ljubim te. Hvala što si zvala. Hvala tebi. Loza. Važi. Znaš šta da ti kažem? Eto, jel te zanimaš da ti kažem za Nadu? Divna je.
divna, divna glumica, divnu porodicu. Ima, radi puno, svi je traže, prijatelja koliko hoćeš, druži se, izlazi prijatelji oko nje. Volim da to čujem sve ko šta ti kažem. Nekom je život majka, nekom maćeha. Imao sam ja prijatelja, znaš kako. Da. Pričao sam ti za onaj slučaj. Koji slučaj? Onaj slučaj pričao sam ti za mog najboljeg prijatelja. Šta? Da mogu se sjetiti? Pa onaj moj najbolji prijatelj što mi je preoteo prvu ženu. Što pobegao sa mojom prvom ženom. Jao, jeste. Pa jao, pa to je strašno. Pa kako si to prežive uopšte? Jao, jadne. Hvala ti, Seko. Baš ti to. Baš puno saučešće, veruj mi. Hvala ti. Stvarno. Tužan sam nekako, znaš. Pa da. Teško da ću sada nađem ponovo tako dobrog prijatelja. Ej, oslobodio me onakve žene, Seko. Pa to ne bi brat za brata uradio. Veruj mi. Ovim ću da te gađam, lozu čuvam. Čekaj. Bistamo! Ajde, dobro.